Moram da vam kažem da je ovo zaista impresivno, da je makedonski narod reagovao izuzetno. To sam već ponovila na nekoliko televizija ovih dana, da je uskočio u pomoć i makedonska vlada i makedonski narod odmah, tako reći odmah po apelu koji je uputila vlada Republike Srbije. Pomoć je, videli ste i sami ako pratite televizijske reportaže, odnosno prikaze kakva je situacija u Srbiji, to je stvarno to što nas je zadesilo, to ne pamti niko u Srbiji, to je najveća katastrofa tih razmera, jer je jako velika površina Srbije obuhvaćena, tako da nam je svaka pomoć dragocena i izuzetno se zahvaljujem i vladi Republike Makedonije i narodu Republike Makedonije. Ne znam, prioritetno je sve, tako da sigurna sam da će ovo biti izuzetno vrednovan u Srbiji i da će pomoć stići upravo onima kojima je najviše i treba. Ovo je samo početak, ovo su prvi dani, ja sam sigurna da će potrebe biti dugoročne i mi iskreno se nadamo da će ta pomoć i nastaviti da se upućuje u Republiku Srbiju u onim količinama koliko i makedonski građani i makedonska vlada je u mogućnosti, ali kažem svaka i najmanja pojedinačna pomoć je za nas dragocena, tako da se zaista zahvaljujem.